Najbitnije u celoj priči jeste da mi imamo call center za pozive građana i službi kojima je potrebna neka vrsta pomoći. Da li je to savjetodavno, da li je dati neki broj, da li im pomoći oko penzija, kako da podignu penzije, da li treba da im se odnesu lekovi, namirnice ili neka druga oprema. Dakle, mi imamo službu volontera zajedno sa call centrom i na taj način obezbeđujemo da građanima koji nemaju nikakvu mogućnost da im se pruži pomoć, odlaze volonteri na lice mesta i obavljaju sve poslove oko pruženja pomoći. Tokom dana koliko ima odlazaka? Odlazaka 15 do 20 odlazaka. Kao i prethodnih dana? Da, to govorimo ovako otprilike 15 u proseku. Imamo puno poziva, možda i stotinjak poziva različitih vrsta, od penzija, brojevi telefona, gde su ambulante, apoteke i tako dalje. Tako da sve te informacije imamo i šaljeno, tako da uspevamo da pružimo sve potrebne informacije ili na kraju krajeva, kada su neka posebna pitanja, uključimo na službe koje bi mogli da daju pravi odgovor.